ja moram da kažem da osjećam lično zadovoljstvo i profesionalno i zadovoljstvo i radost što posle nekoliko godina od moje poslednje posete predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj na poziv direktorke ove ustanove i kolektiva Čika Jova Zmaja imam priliku da vidim da predškolska ustanova u Pirotu zajedno sa mališanima koje vaspitava, o kojima se brine, takođe raste. Vidim da se povećava i kvadratura, i opremljenost vrtića, dvorišta, sve je prilagođeno potrebama mališana i njihovih porodica. I jako me raduje između ostalog podatak da u Pirotu postoji takozvana lista čekanja od samo 80 mališana. I s obzirom da su najavi neke nove grupe, znači ni ta lista više neće postojati, tako da očekivanja sa kojima sam došla u Pirot ne da su ispunjena, nego su prevaziđena. I još nešto što bih volela da podelim sa vama, to je zaista iskreni utisak da predškolska ustanova u Pirotu Dečiju nedelju ne obeležava onda kada ona zvanično slovi u dane koji su u tome namenjeni, već je svaki dan i svaka nedelja u ovom vrtiću zaista dečija i detetu posvećena.